veče, Srbijo! Dobro veče, dragi sugrađane i pravde! Ostalo je još samo 5 dana do izbora i hajde da to budu poslednji dani ove vlasti i hajde 17. da oteramo ovo zlo. Bez straha! Biramo da li će vladati mafija i partija ili red, zakon i ustav. Biramo da li će ovaj režim vladati još 4 godine ili samo još nekoliko dana. Niko od nas, dragi prijatelji, ne može sam da ispiše stranice istorije, ali mi svi zajedno možemo da ispišemo novu istoriju, da preuzmemo generacijsku odgovornost, da se spasimo tiranije, nasilja, okova i da izgradimo normalnu Srbiju, Srbiju vere, Srbiju nade, Srbiju budućnosti. A sada ćemo se uputiti, znam da to svi koji smo dužni, da 17. Srbija bude dobra zemlja za život. Pobeda je!